Dobar dan, gledate Glas života. Naš današnji gost je gospodin Aleksandar Ignjatović. Nalazimo se kod njega u porodičnoj firmi Velikoj srpskoj Pertini, ali sa njim ćemo danas pričati kako je zapravo on i njegova porodica kroz igru, znanje i veliki uspeh napravila želju da ide dalje u edukaciju dece i na koji način će kroz igru Tesla, nadamo se uskoro, ući u američke škole. Aleksandre, dobar dan. Dobar dan. Ja bi baš se osvrnula tih 30 godina i vi sada kad pomislite, pomisliš šta je zapravo tebe vodilo kroz sve to. Ne možemo da kažemo, kad kažemo ostavili su nešto, ti si deo, tvoja porodica je započela to. Kako ide, kako se motivišu zapravo uspešni ljudi? Kako ide taj korak? Prvi, drugi, treći? Možda to uvek deluje kao kliša, ali morate biti zaljubljeni u nešto raditi. Znači, ja sam sa tim rastao i polako se zaljubljivao taj edukativni sistem kroz igru. Jer meni je, ja nikad nisam nešto voleo da kažem, mislim to sad, nikad nisam bio najbolji učenik, da imam sve petice i sve, ali kad nešto zavolim, to znam najbolje. I uvek sam se vodio time da kada nešto toliko dobro znam, da ne postoji pitanje koje neko meni možda postavi, a da ja nemam na to odgovor. I znači, mi moramo da spremamo decu da oni budu aktivni učesnici u tom učenju, ne samo da budu pasivni posmatrači. Jer vidite šta se danas dešava? Danas se dešava dosta je ta tehnologija, dosta je ta internet otišao dalje. I šta danas deca rade? Oni su pasivni posmatrači, nemaju dijalog. Oni gledaju ekran, slušaju šta im se priča. Ja ne kažem, ja sam jako zadovoljan nekim, to jest većinom tih nekih youtubera ili koji imaju jako dobre emisije i na YouTubeu i svuda, koje stvarno mogu da doprinesu nekom posticaju zdravog rasta i razvoja dece. Ali da deca budu samo pasivni posmatrači i da koriste samo dva čula koje danas koriste, na primjer čulo vida i čulo sluha dok to rade, ja ne računam na primjer pokret koji, na primjer... Čuoš da je čulo dobira, ne? Ne, jer ovaj pokret, to je dosta jedan Ranko Rajević priča o tome, znači ovaj pokret ili ovaj pokret, to su dva pokreta koje najviše koriste ljudi danas i deca, a to su dva pokreta koji nisu dovoljni da se razviju dovoljno sinapsi u mozgu. Zbog toga, za nas, što ste vera pitali kako je to, taj uspeh, znači nama je igračka uvek bila i ljubav i nauka. A kako su, eto, roditelji, jer su oni videli propuste kako ste ti i sestra rasli u tome? Jer ako se dete formira do 7. godine, mi kao roditelji mu pričamo, vaspitavamo, ali ili igračke sa kojima si igra i to ga formira? Da, za mene... Su videli roditelji nedostatak? Dosta sam rano, ja sam 80. godišta, firma već 30 godina postoji, tako da sam dosta rano ušao da slušam o tome šta se dešava i to sam sve filtrirao, napravio neku svoju bazu i krenuo, zato sam htio da idem dalje. Oni su, dobro, moja sestra uvijek bila Vukovac i tako te stvari. Mene to nije zanimalo, nije me zanimalo da budemo, vidio sam na njenom primjeru koliko je to značajno i jako je lepo i treba postaviti. Odlično, u čemu je razlika? Znači, ista porodica, isti roditelj, isti krov, ista baza. Sestra Vukovac, a vi koji kažete niste bili neki đak. A ja, na primjer, mislim ipak da ocena nije merilo, ali može da bude u tom uzrastu. Koja je razlika onda tu? Kako je to sad gledate na to? Ne znam, nas su gledali uvek kao tim roditelji. Znači, moja sestra za jedno, znači u tome nečemu briljira, znači, a u nečemu sam ja dobro. Mi smo kao tim, kao celina, i da je dan danas tako. Znači, ona radi neke stvari u firmi, ja radim neke i zajedno, ali jedan bez drugog ništa ne odlučujemo. Znači, ona pre mene, naravno, tu su uvek roditelji da oni daju neko odobrenje, neki savjet koji ipak iskustvo mnogo znači, ali na primjer i dopis neki kada piše, ona uvek mene pozove, kaže šta misliš o ovome, dosta se uvek, često se sukupimo u tim nekim mišljenjima, ali to je bitno za tim. Svako, hvala Bogu, sad ima svoju porodicu i ona dvoje deci, ja dvoje deci i moja
supruga. Znači, mnogo je bitno taj timski. Znači, mi smo porodična kompanija koja ima preko 300 zaposlenih, ali... A šta je suština za tim? Jer uspešan tim zaista se ogleda u jačini svih tih individua pojedinačno, da ne gledaju, da ja sada, na primjer, ne gledam šta ti radiš, nego da radim svoj. Je li to uspeh tim? Šta je, kako zapravo da neko ne štrči? Kako svi da budu zadovoljni u timu? To je najveći problem. Pa da, ja imam te treninge prodaje kod mene, nekoliko metoda sam razvio kod toga, baš kod tog treninga prodaje. Ja se trudim da napravim da bude zanimljivo sad koliko je to na tim treningima prodajima, znači oko 4 sata traju, vidim da su oni potpuno, ono kao što sam malo pričao za decu, da treba budu aktivni učesnici u svakom razgovoru. Tako i napraviću posle paralelu oko toga, ali ja volim da oni na treningu prodaje učestvuju. Znači, ne da ja dođem i nešto njima držim predavanje. I oni su jako zadovoljni i posle nekoliko predavanja koje budu dolazili, dobit će neki sertifikat koji sam ja sertifikovao. I to će značiti i dalje za uspeh. Dosta, na primer, Naprimjer, ja sam sada dečiji direktor kompanije, moja asistentkinja je počela odmah na prodaje. Ali ja sam baš na treningu prodaja video na koji način ona razmišlja i koliko može da mi pomogne. Tim je jako bitan, jer bez tog timskog rada ne može nešto da uspe. Ja pokušam da njima bude to zanimljivo, napravio sam im te neke metode kroz zagonetke. Nama dođe preko, ne znam, desetina hiljada proizvoda imamo, je prošlo kroz naše maloprodaje. Sada, kako sad celu maloprodajnu mrežu, sve devojke koje su tek došle ili koje rade dugo, opet su, znači, bez obzira što ne rade dugo, opet su za njih to neki novi proizvodi. Kako njima objasniti, a nisu svi iz Beograda, pa ili da mogu stalno da dolaze na treninge prodaje, kada im pošaljete tekst da čitaju o proizvodu, to jako može da ih zbuni, znači toliko proizvod, toliko rečenica, nije prirodno, znači nije prirodno ni u školi detetu reći samo da reprodukuje ono što ste mu rekli, nauči na pamet, uči i sad ponovi. To u nekim, to je meni učenje na silu, a ja to ne volim, nikad to nisam radio, u tome je razlika, znači ono što ste mi pitali za sestru, Zato školu nisi volio. Ne, ja sam volao škola, volao sam, kad volim neki predmet, ja ga stvarno volim i stvarno ga izvučem. I tu si imao dobrac? Odlične, uvek odličan, uvek sam bio odličan, nisam ja bio, ali nisam bio svi peticama. Nisi vukovac. Čak sam imao tako uvek neku ekipu gde nije mi bilo ono interesantno da budem ovaj... Nisam ni volao da neko kaže, evo ga, ima sve petice. Čak i da sam imao, krio bih. Nije mi to neki ovaj... Nije bilo in, verovatno u tom periodu. A sada kad pomislim, proizvod, igračka, naprimjer, ja, to je moje lično, a možda, eto i da postaknem ljude tako da razmisle. Kada gledam neki gotov proizvod, mene uvek zanimala pozadina svega toga. I sada kako si rekao, metode i treninge prodaje. Znači, igračka... Iako je nešto što je potrebno, ne prodaje se samo. Či tako dobar proizvod ne prodaje se samo? Ne. Trebate imati, treba svako, pa i o sebi, kad neko predstavlja sebe, kad neko predstavlja Srbiju. To sam te htjela da bude paralela. Šta znači ono, kako dobro da prodaš dobar proizvod? Ili potreban proizvod? Pazite, naši kupci su ovde navikli da, znači, naši prodavci u maloprodajama znaju bolje šta je potrebno za njihovo dete nego oni sami. Kod nas se ne dolazi, dobar dan, video sam reklamu, mi ne idemo sa tom gerila marketingom, kod nas ne može da se vidi mnogo pertinije reklama na televiziji. Jer ljudi znaju, mi imamo te kupce koji, znači, dođu i samo kažu, dete, 3 godine, sad je počelo se ponaša malo ovako, onako, mogu da postavim pitanje vašem centru za zdrav razvoj deteta, čiji sam osnivač isto ja, moja supruga je predsednik tog centra za zdrav razvoj dece. I da možemo postaviti pitanje da vidimo koje bi igračke odabrali u ovom periodu, dete se menja.
I on često naše devojke koje tu rade, one znaju čak imena, kaže, aha, ali to je Mrelja. Da, je Relja je dosta dobro dete, šta je sada? Pa kaže, sad je ušao u fazu neku da tako to, radi to i to. Ok, postavit ćemo pitanja, onda one otkucaju mail našoj službi ovde, edukativni koji su i Montessori edukatori, ako su rade vele prodaje, oni su Montessori edukatori, oni ih šalju na grupu, tu na taj forum, da su tu naši ti psiholozi, pedagozi, oni odgovore i kupac kad dođe već ima spremno pitanje, spreman odgovor ima na svoje pitanje. I on vidi to, aha, okej, dobro, i šta sad možemo da preporučimo da se on bolje, da se bolje razvije. E sad, to što sam, da vas se vratim na ono kako ja njih motivišem da oni lako nauče te proizvode. Naprimer, sad pošto je sad je bio ovaj COVID i sada nemamo mnogo vremena za trening prodaje, a i kad ima, opet mora dođu devojke iz Leskovca, Niša, iz drugih gradova, to je jako teško organizovati sve u jednom danu, i zbog vremena, i zbog svega, i zbog njih. I sad sam ja, naprimer, jednom zagovornik je bila jako interesantna, rekao sam baš, pošto mi uvek zastupamo te proizvode koji su i edukativni, ali naravno mora da budu i moderni i primamljivi deci, da budu, što kažeš ti, da budu im, malo prvo si rekla. Postavio sam pitanje, nije za jela, ali najveću svoju popularnost u svetu dostigo je baš zbog svoje jestivosti. Šta je to? Sad gledajte, gledaju kao, nije za jelo, a najveću popularnost je dostigao zbog svoje jestivosti. Sad one ne znaju, a ja već imam sljedeći korak, znam da to što taj koji bude odgovorio i ovi koji budu osvojili, te tri rečenice su potpuno dovoljne za opis tog proizvoda da bi taj kupac mogao shvatiti šta mu je potrebno. Jedna se devojka javlja i kaže, koja je tu duže, i kaže, ja mislim da je to ses plastelin. Rekao, objasni zašto. Pa ses plastelin, to je plastelin iz Holandije, koja je zastupa Pertini, i on je jako postoje, mogu se praviti jako lepi oblici, ali je pravljeno žitarica. Tako da dete, čak pošto deca imaju često potrebu i u vrtiću i uzrastu da prave, na primjer, naprave trešnju, pa je kao pojedu, da ne može ništa da im se desi, znači nije otrovan, nije za jelo, ali baš eto, to je potpuno dovoljno, znači nije za jelo, ali čak dete i da pojede, ništa ne može da mu bude. Čak i bučno neki ukus koji dete bi odmah izbacilo, či stavi. Tako da, to su, znači, on kad dođe neki sada kupac, kaže, moje dete malo, ne mogu stalno da ga kontrolišem, šta radi, a igra se dosta, voli da se igra sam, a voli plastelinom. Okej, ima baš plastelin koji je jako dobar, može da pravi šta hoće, šta želi, a ne izaziva nikakve alergije i čak i da ga stavi u usta i da proguta, ništa ne može da mu bude. I ta devojka koja nije možda pedagog ili nešto, deluje od poverenja tom kupcu. I mi ih stvarno tako obučamo, ja neću da pustim nekoga da radi ko ne zna ništa da kaže. Naravno, uvek možda postoje neko ko nije shvatio nešto na pravi način, pa možda kaže nešto što ne treba. Ali većinom su naši zaposleni, većinom znaju sve oko toga. Jer, kao što kažem, kada, na primjer, taj plastelin, na primjer, evo, kada vi detetu i kupcu, na primjer, kada mu pokažete, kada mu date tu ruku da pipne, kada on to drži u ruci i kada vas gleda i sluša, iš mu kažete neku zagonetnu reč, kao to što nije za jelo, ali zbog svoje jestivosti je dostigo, on prvo uključuje mozak zbog te zagonetne reči. Kad je on potrebio tu celu konstrukciju rečenice? Nikada. A opet mu je poznato. I kada čulo dodira, čulo vida i čulo sluha u potrebu, znači, on je već aktivni učesnik u svojoj kupovini. On nije pasivni posmatrač. E, tako i decu treba da... Znači, deci moramo da objasnimo da su pametni uređaji jako bitni za život i da... Jer mi ne možemo... Mi ako se borimo deci da otimamo tehnologiju, oni će da to shvate kao bunt. I mi ih kažemo, ugasi taj TikTok, ugasi taj YouTube, ugasi to. Oni će otvoriti, gledat će kod drugarice, gledat će kod druga. I neće nam verovati. Jer danas su deca i na internetu, deca su jako lak plen
kada roditelji nisu obučeni. To je jako, niko s time ne bavi, svi kažu... To je sad ona druga strana bezbednosti. Da. U kojoj si takođe uključen. Da, i ja sam, nisam znao kako da više objasnim kome, pa sam zvao, čak sam polagao ispit u tom internacionalnoj policijskoj organizaciji, pa strukovna bezbednost, član sindikalne organizacije žandarmerije. Sa njima sam zajedno hteo napravim taj program, ko specijalnog savjetnika su me ubacili da budem, pravimo, znači, protivvršnjačko nasilja, prevencija, zaštita dece na internetu, obuka roditelja, znači, to je jako bitno, znači, roditelji, vaspitači, svi, oni moraju da budu u tome, znači, oni ako ne znaju o čemu se radi, deca im neće verovati. Oni moraju da poznaju dobro i YouTube i sve to što deca gledaju. Kažu, ja ću njima da zabravim, ne može, ne postoji način. Da li misle da mi kao Srbija, ja sam zaljubljen u svoj narod, znači mi imamo mnogo i vrlina, mnogo i mana i taj neki inat. Čak taj inat ću posle pričati kako je mene doveo do Amerike i do tog uspeha. Ali mi smo dosta skloni tome kad nešto ne razumemo, da počnemo to da mrzimo i da branimo. A kad branimo, stvara se još veća želja kod deteta da nešto radi. I mi ako mu otmemo tu on smatra... Evo, mi to je osobina. Što si rekao, nešto što dovoljno ne poznajemo, počinjemo i da mrzimo. Tako je, da, da. Znači, najbitnije je u stvari da se prvo poznamo sa svim, jel? Tako je, da. Pazite mi... Kako je došlo uopšte do saradnje? Jer si to kroz, da kažem, rad sa decom i odraslima, mislim, igračke mogu da kupuju roditelji sami, a mogu i dece. Jesi nailazio na neke situacije, možda su ti pričali? Pa ne, nego samo, nije to samo, ne bavim, nisam teo da se bavim problema koje se dešavaju sada, nego ja samo želim da nove generacije budu spremnije na sve te stvari, nego što jesu. Da ne može neko da im kaže nešto, kao što sam rekao malo pre, sam volio predmet koji izučim, da ne postoji pitanje na koje ja nemam odgovor. Tako i ona mora da budu spremna na sve te situacije da ne može da ih iznenade. A to se ide kroz te, znači to ću, to sada evo već, Centar za strukovnu bezbednost, oni rade već po školama, mislim sa te. Ja sam baš im preporučio koleginicu koja radila kod nas, koja je radi po domovima za nezbrinutu decu, znači radi te vaspitne metode u bacu. Mi smo razbili, ali pazite, sa time čime se igrate u životu, to dosta može utiče kasnije na razvoj. Centar za razvoj deca koje ste osnovali, kako je to počelo i ko čini taj tim? Šta je najvažnije? Kako vi odlučujete koji će proizvod ići u prodaju? Znači mora da bude atraktivan, mora da bude koristan, mora da bude bezbedan. Tako je. Jel? I ono, četvrto je u stvari da postiče dalje. Na zdrav razvoj, da. Sećam se prvog svog proizvoda kad sam napravio, to je bila isto neka društvena igra, i psiholog Petar Brkić, on je, znači, bukvalno, ja mislim, najveći stručnjak u oblasti podsticaja zdravog rasta i razvoja deteta, to znaju svi koji se bave psihologijom. On je došao, odneo sam kod njega, sav ponosan, prvi moj proizvod, pun sam bio te neke entuzijazma, rekao, napravio sam sad, znači, bukvalno nisam bio spreman da mi neko da neku zamerku. Do detalja sam išao, sve sam razmišljao. Kaže on, jako mene poštuje, uvek me poštuje, vidio tu neku u meni tu neku energiju pokretačku koja njemu se svidela, ali kaže on, uze ovako tu taj list i precrtava. Ja rekao, da li što je klira, da je dobro. Rekao, šta se dešava ovde? Vidimo, on nešto precrtava. Kaže, Aleksandre, evo, ovo ćete izmeniti, pa tek onda možemo dalje pričamo. Ja rekao, šta? On je meni prvo zamerio što sam napravio, što je u igri pisalo pojeo figuru, znači onajte ono kao ne djece čoveče kada dođe kao uzme da pojede neku figuru, kaže ne može pojeo figuru, jer to dosta utiče, kaže, ja znam, ali kažem šta pojeo može, kaže verujte Aleksandar, se ovim bavim mnogo godina, ne može bude pojeo, može osvojio, hajde da napravimo, isto znači, a mnogo lepše zvuči i to
I to, kada ubacite dete, to viteški osvojiti, izboriti se. Znači, ja sam rekao, razbiće svog protivnika. Mislim, to je baš bio, ja sam teo da bude baš kao primamljivo žargonski. Kaže, ne, ajmo da kažemo dvoboj za... Pobedi. Da, časna pobeda. I onda smo tako napravili prvo, pa smo napravili manastirske staze posle igre, što nam je tada vladika Lavrenti dao blagoslov. Ja smo čuo baš neku emisiju na radiju i rekao, ajde napravimo. Uvijek me tako nešto čujem i to me nešto inspiriše i ja krenem. Znači, nikad nisam ono uzao, nikad nisam bio štreber, nikad nisam uzao sad kažem, e, sad ću da počnem da smišljam neku igru. Ne, uvijek me nešto izazove i krenem tako. Jer to, kao što sam vidio, kao što sam vam popričao, da treba se predstavljamo lepo za proizvode. Ono. Tako treba, tako i mi kao Srbi nemamo to lepo predstavljanje nas. Znači, mi ne znamo se predstavimo u svijetu. Mi ovdje dođemo i kažemo mi smo nebeski narod, mi smo ovo, mi smo ovako, mi smo super, sve. Možda i stvarno i jesmo, mi stvarno smo poseban nekako narod i razvili smo te neki instinkt za preživljavanje što možda drugi narodi nisu. I, jer pazite, šta mozak radi? Mozak prvo preživljava, brani se i na daleko trećem mjestu razmišlja. I kod nas je taj instinkt za odbranu kada prevlada, onda mi smo u problemu. Jer mi kada se branimo, stvaramo mržnju i onda idemo u barijeru tu i onda nemamo dobar lični marketing. Kako to? Znači, mi sad mislimo da nas ceo svijet mrzi. A verujte, Dobro, i ti si sa tom predrasudom krenuo u svetu. Jesam, baš da. Zato, ali si to, da kažemo, naučio u sebi. Kako je to bilo? Znači, krenuo si, ja pretpostavljam, sa nekim osjećajem možda niže vrednosti, kao ideš iz male Srbije, pa u tom još gorem periodu nego sada, isto kad smo bili mi nasilnici, mi smo uvijek bili čudni, čudno predstavljeni, jel tako, u svetu? Pa, predstavljeni, da, ali to je neka, ja sam to mislio da to znači, čovjek koji šeta ulicom, devojka, momak, da oni znaju, kažu, kad kaže Srbin u Americi, da on kaže, aha, to je o naselju, on ne zna, znači, oni većina ovo, možda nek svako pita nekog ko živi u Americi, da pita ljude na ulici, znate da Srbiju ne znaju. Jer kad ukucaju, onda mu piše ratovi i to. Znači, to je taj politički, ja ne govorim o politici, znači, meni to ne zanima. Ne govorim o narodu. Znači, narod Srbije, narod Amerike, narod Rusije, narod Francije, šta, kako oni nas gledaju. Mene to uvek zanimalo. I kada mi dođemo i samo, znači, mi prvo treba da kažemo smo hrišćani. Onda objasnimo dalje ortodoks, da smo, šta smo. Znači, mi kažemo ortodoks, dosta ljudi u tim zemljama ne zna šta znači ortodoks samo. Znači, mi smo pravoslavci, naravno, a smo hrišćani. Sad, oni, neko ne shvati da smo mi hrišćani. Ja sam uvijek, naravno, uvijek mi krsti sve nosim i brojanicu, sve to, po tome se vidi da sam hrišćanin, ali da, ako bi rekli samo, kad kažemo samo, i onda mi kažemo šta nas briga, ima da kažem ja šta, pa ako on ne shvati. To je ta naša barijera, to je ta naša odbrana, kad se mi branimo. I onda upadamo u zamku. A kada odemo, sve mi negde mislimo da oni bolje znaju, kad kažemo kakav je taj zapad, čoveč. Mislim, verujte... Dobro, kako je, eto, prvi da kažemo, prva stanica tvog usavršavanja, Francuska. Tad si bio i mlad dosta, ali da? Da, to smo kako, išli. Znači, taj odlazak sa tom mišlju i dolazak sada u Francusku. I sa čim si se prvo susreo? Eto, u tom, to je isto bio težan period. Tu je bilo nas dosta, to je bilo nas 22 Srbije koji smo krenuli sa Evropskog univerziteta odavde. Mi smo bili kao ovde gosti na fakultetu. Imali smo i taj beli indeks sa ABC, onim ocenama. I tamo smo otišli, tu je bili smo ekipa, bili smo tim, držali smo se zajedno. Dobro je bilo tu. Tu nisam vidio tu neki, to je ono, baš mladost. Kasnije sam vidio ja te neke stvari. A, tada su nisi razmišljao? Nisam razmišljao, da. Uvek sam išao s tim, mi smo najbolji, mi smo Srbi, mi smo ovo, ako neko dira, tu smo svi da se kupimo zajedno, da branimo jedne druge. Da nisi ne razmišljao o tom predstavljanju Srba u svetu? Nisi? Ne, ja sam, išao sam tim i natom, baš ako oni nas gledaju kao,
Mangupe, baš se predstavimo koji su veći mangupi. To je to, to je to što, što ja sad vidim da, da je to greška. Ako smo takvi, ajde budemo još... Znači, mi bukvalno ono kako oni, oni nas gledaju, mi prkosimo tome pa budemo još gori. A to ne dovodi ni, ni do čega, naravno. Treba da se zna, mi smo branili ceo svet na, i na, na, na Kosovu, i ta, ta, kroz ta naša stradanja koja smo prošli, mi smo stvarno na neki način nebeski narod. To moraju ljudi da znaju. I mi smo uvek tako, nama je genetski da mi branimo svoje porodice i da branimo svog druga, drugaricu, devojku, ženu, porodicu. Mi, mi smo dosta skloni to, takvim stvarima i to nikad ne treba se promeni. Mi, ali, da branimo nešto što, gde ne postoji problem unapred, to kod nas ne valja. Mi kažemo u kak, kako je to na zapadu. Mislim, nijedno, zašto taj Nemac, Francuz, Amerikanac pametio od našeg Srbina? Nije, nego samo nema barijera, on je tamo u toj zoni, e sad pađite, oni su, on, šta je kod njih problem? Oni su u toj preteranoj zoni komfora. A zona komfora i kod dece, kada je dete u preteranoj zoni komfora, on ne može da napreduje. Mislim, naš petirni centar se i time bavi. Znači, ako je, ako je u pretrenoj zoni komfora, dete ne može da napreduje. I jako će se teško staći u svetu, jako će teško, teško, teško snati, staći pri nekim važnim odlukama u životu. Jer nekada prepreke neke mogu da budu veliki posticaj za život. Kao što su meni neke prepreke naišli na to da, na, ovaj, zbog nekih prepreka sam ja krenuo da radim neke stvari. A, A kako dete da, da ne bude u zoni komfora? Jer mi kao roditelji baš želimo, kao ajde, bar to detinjstvo, da u stvari to je, ne, de, to je medveđa usluga, što, što, što se pa, kaže, tako? De, detinjstvo, da, ali ne, ne treba da bude kontrolisano, ne treba da bude teledirigovano detinjstvo. Mm. Znači, okej, okay, naravno, ako ga pustite da se igra, ako je dete malo, ja imam čerku i sina, moj sin 4 godine, evo ja sam ga pre neki dan, oni su isto potpuno različiti, ona je čerka, ima 6 godina, ona je potpuno u nekom umetničkom fazonu, ne umetničkom fazonu, ali pot, vidim da je apsolutni sluhista, ide jako dobar vrtić, nisu mi to rekli, nisu još to prepoznali, ali baš mi imamo ovde i diplomiranog muzičkog pedagoga, u, ona je to prepoznala baš kod nje, ja sam isto pohađao muzičku školu nižu pa i prepoznam, ali ona se dosta stidima tu barijeru sa tom isto, znači, ali još nisam krenuo sa njom, to neću agresivno, kod nje ima mora polako, njega drugačije, on je razvio sam te neke motoričke sposobnosti, to je te, to, to, te inteligencije koje mi u Centru za zdrav razvoj detektujemo. Znači, nije svako za sve. Ne možemo da kažemo, moramo dete da naučimo i on to da reprodukuje. Da detektujemo koja inteligencija je najrazvijenija. Gledao sam ga pre neki dan, ja sam gledao baš sad olimpijske igre, utakmicu i ovaj, njemu dosadno bilo gledati, to sa mnom 4 godine što ga briga sad olimpijske igre i ovaj, vidim pravi neki poligon. Sada sam ja uključio, da sad ćemo ti pokažem, ja, ne, to je gotovo. Već sam mu prekinuo koncepciju. On se koncentrisao, uzeo je skate, stavio je skate, onda je napravio, uzeo je onu računaljku koju ima, na tom računaljku, stavio je kao podlogu da kada siđe sa skate da može da, da otkliza, stavio je jastuka, jedan pa je uzeo, stavio još 2 jastuka da vam bude više, ukopirao sam da pravi neki poligon, ali ne, ako progovorim jednu reč gotovo, ja sam pokvario njegovu tu zdravu maštu. Samo da ga pitam šta to radiš, gotovo, to je kraj. Znači, e, to je to kada, kada moramo malo da ih pustimo. I onda vidim, da mu, vidim kako je napravio tako te uzbrdice, nizbrdice, a to je opet neki sinonim za život. Uvek, uvek idete ovako, znači nije put ovakav. To, dečik mozak je najiskreniji i on uvek pravi ono što jeste. I, kada mu date pravo izbora detetu, uvek će, dete će često izabrati pravi put. Ako mu, date mu 2 varijante, ja sam mu ovaj put dao varijantu, to se on sam igra, nisam ga ništa opterećivo. I sad vidim fale njemu, kako je imao tako sve, fale mu negde, neka rupa. Znači, sa tim skejtom kad se spusti da gurne loptu, stavio da je skejt kad gurne loptu da upadne u tu rupu. Samo fali, a nema, znači, nema ništa što je neka, sad da dode da uzme šerpu, ja rekao, možda baš da namišlja šta će da uzme, vidim, baš vidim. Ne, ali zna da ne smije da koristi za igranje te neke stvari iz kuhinje i tako to. I razmišlja, razmišlja, gledam ga i ode u igronicu i nešto čujem lupa. Sad, da sam mu rekao šta to radiš, to bio haos, ono mi prekinuo.
I vidimo, on je uzao bilijer, onaj koji imamo, neki deči bilijer koji se kod nas isto prodaje. On je pokušao, izvukao je onaj deo da je bilijer i ostala je samo drvena kutija, pošto je od drvete napravljen. Mislim, realni bilijer samo u umanjenom obliku. On je izvadio to i ostala je samo ta kutija. I to je njegova bila da kada skate gurne tu lopticu, upadne tu. I on jako voli sport, jako, znači, sad baš gledamo gde ćemo da ga upišemo. Imao vrtiću, taj sportić, to mu je sada dovoljno, ali 4 godine ima. Zato da ne prekineš njegovu prirodnu maštu. Tako je, da. A počeo si od toga, nisu svi za sve, moramo da vidimo koja je inteligencija razvijena. Pa jeste, kod nas. Kakve onda postoje? Koliko postoje? Pa ja ću... To nije ono samo da li jesi ili nisi. Pa ja ću da budem slabo da prevozim to što sam zaključio, da to mnogo je tu mišljenja, znači psiholozi jedni, pedagozi kažu drugo ovamo. I na tim našim pertinijim danima koji traje već 30 godina, i tu su dolaze do sukova mišljenja, znači koliko inteligencija postoji, ali ja sam u svojoj dimi 11. 11? Da. Sad ih ne nabrajam sve, ali nebitno. Najbitnije je da se prepozna koja je, da detektujemo, znači mi to radimo, to naš stručni tim, koja je inteligencija najrazvijenija kod dece. Znači ako neko dete možda ne zna da, neko dete će da sabere dva broja brzo u sekundi, ili će da, ne znam, napiše sva slova odjednom. Onda oni kažu, joj, kako ovo dete baš inteligentno, nadprosečno. Ovo drugi ne znam, sedi tu u ćošku, ne znam. Ali on zna nešto drugo. Pa on zna nešto drugo, ali nije prepoznat. Znači, mnoga naša deca nisu prepoznata šta mogu. Ne kažem da je kod nas odličan sistem edukacije, možda i bolji nego, mi smo imali ta studijska putovanja, išli smo u Italiju, znači, stručni saradnici iz vrtića, direktori, išli smo u obilazak vrtića u Italiji, Sloveniji, sad je trebalo bude u Španiji kako počeo taj COVID, da vidimo kako oni rade. Verujte, mi jesmo naučili dosta stvari od njih, ali su dosta one stvari videli od nas, osvojili su. Znači, kod nas je neki taj tradicionalne vrednosti se nisu promenile. I mi te igre što pravimo, baziramo na tom tradicionalnom nivou. Pratimo tehnologiju, kažem, ne možemo da uzmemo deci nikakvu tehnologiju, ali, to jest, pametne uređaje, ali moramo da povežemo tu jednu celinu. Znači, pametan uređaj će tebi da koristi u životu. Znači, ako detetu ja kažem, hajde reci mi, kada je bio neki istorijski događaj, onako ima Google, ću se mu kažem, ej, idi ti u apoteku, bože, apoteku, kažem mu ponovo. Naprimjer, ako dete, hoće da zna neki istorijski događaj, pitam kada je bilo neka bitka ili neka utakmica bitna ili nešto, sad ako on ima Google i telefon, ću se mu kažem, idi u biblioteku, uzmi knjigu iz istorije pa vidi kada je to, pa ne, mislim, stvarno glupo, kad ima Google, naravno da neće da mu zabranim. Ali moramo da filtriramo te informacije, šta se dešava na tržištu. Znači, šta se dešava, to je tržište, bukvalno. Jest, pa jest. Mora shvatiti da je to tržište. To je sad. I kažem da su jako veliki, osim deca, plen su i stariji ljudi koji nisu edukovani. Evo, bar znam sada, skoro sam video, sad stari ljudi da otvaraju, žene pogotovo, te starije otvaraju te Facebook profile. I vidim baš neka je bila skoro na Facebooku, piše, ne znam, neka stranica, kao nešto selo, nemam pojma, i kaže, slika devojčice i kao tu su koze neke koje ona kao čuva, mislim, vidi se za avion da je Photoshop, piše, ja sam Milica i mene, oni udaraju baš na te teme osetljive. Prepoznane su koja je ciljna grupa koji njima mnogo znači, ti lajkovi, komentari im znače mnogo, tako dobijaju svoj novac, sve, kako već ide to. I dalje tu vidljivost, kaže, ja sam Milica iz jednog sela iz Srbije i mene moji drugari iz grada mnogo zezaju što ja čuvam koze. A ja sam jako tužan zbog toga, ali hoću da pomažem svoje baki. I onda, kad su krenuli, 500.000 komentara dole. Milice, ne daj se, Milice, pazi. I onda čovek neki dole u komentaru kaže,
molim vas, prekidite s ovim, pogledajte, ovo je slika sa španskog sajta, koze su dodate Photoshopom, devojčica uopšte nije slikala se za neki časopis. Čovek našao i pokazao im. I, ma kakvi, to nije dovoljno. Kažem, imaju tih jako stranica dobrih, znači dosta, dosta su se na druge strane te žene edukovali oko nekih stvari, sad ima dosta tih nekih, neko je mišljenje da crkva ne treba da se oglašava preko društvenih mreža, ali ako je to... To je krenulo. Pa, krenulo je i za neko ko je u nekom selu, ko ne može da dođe do nekih informacija. Evo, o nekom svecu, kako je šta radio, da vidi... To je okej, meni je to okej, samo da se filtrira tačno, da se zna šta je šta, šta je prava stranica, šta je ta fake. Znači, šta nije ispravno. E, tako i za decu, moramo da budemo obučeni i na tom YouTube-u i na tom TikTok-u. Imaju emisije koje su zanimljive. Imaju, i onda kad ti to izučiš kao roditelj, kad dođeš, kad kažeš, ili kao vas pitač, ili kad nešto kažeš, ili ovo, može vas pitač, ajde da danas imamo jedan cyber čas. Cyber čas da imamo jedan, da gledamo jednu jako zanimljivu emisiju koju sam vidjela, koju možete mnogo da naučite. Neki sportista, na primjer, evo šta je pričao, i da pustimo to. E onda deca počinju da vam veruju, kaže, aha, pa i ovaj zna oko TikToka i oko YouTube-a nešto, ali našao pravu emisiju, ajde ja naučim da tražim prave, da ne upadam u zamke. Jer kada vam dete ne veruje, onda ono misli da ne znate, vi, i onda samo zaključuje i onda jako lako upada u zamke. Tako je ova moja Tesla igra bazirana, znači bazirana na tehnologiji i na tom tradicionalnom načinu. To je jako sad bitno, ponovo se vraća to. Kako je Tesla igra i deo si eto i Tesline naučne fundacije iz Amerike, čiji je osnivač Nikola Lončarov. Dakle, želja za ovaj, eto, Tesla, pa igra Tesline i sve što je vezano za Teslu. Pa to je taj inat koji je proradio u meni. Isto je krenulo bilo... Kada je proradio? Pa, kad sam upisao sam taj... Rekao, ajde odem ja u tu Ameriku da vidim kako je to stvarno... A, čekaj, to je ovaj korak, znači Amerika, to Harvard. Da. Extension School Harvarda u Bostonu, da. Baš sam kolegom sedeo, kažem, ajde da se ovaj... Da vidimo mi kako ću to, ne znam, kako to, taj Harvard, kako to tamo neko ide, neko ajde... Otišao si tamo samo da vidiš šta znači biti deo. Ne, hteo sam da vidim da... Bio sam u nekom forumu gde su dosta pričali ti ljudi sa Harvarda i vidio sam jako interesantne stvari. I hteo sam da završim to Harvard Extension School za inovacije i strategije. Jer ja sam mislio da sam dobar inovator, a rekao, ajde da vidim kako mene svet gleda kao inovator. Mi se uvek bavimo inovacijama i edukaciji. Rekao, ajde baš da vidim, napravim ja neku inovaciju, da vidim... Ti kao proba, da vidiš kako će to zapravo da proći. Ali otišao sam otišao sa nekim svojim inovacijama i edukaciji, ali tamo kada sam došao, bio sam jedin iz Evrope. Niko nije bio iz Evrope, samo svima bio iz Evrope. I oni su mi zvali... To je u Srbiji. Da. Kako? I to iz Srbije. Da, da. Svi su me zvali da me je dosta pomogao taj fakultet, jer to je francusko-američki fakultet bio. I onda su mogli, inače treba TOEFL da imaš to 2 poena da bi se prijavio, ne znam kako to sve ide. Mene su odmah tu prihvatili i zato nije bilo iz Evrope. Ja sam razmišljao da li moguće da sam ja hrabar iz Evrope, dođem na Harvard. Kaže, ne, nego ovaj... Zašto ima neko Italijana, Nemca, Francuza, to nema. Ali u fazonu bilo je zato što priznaju to, priznaju američki fakultet, hteli su to, oni to filtriraju kako ko će dođe. Koji su bili kriterijumi baš da uopšte dođeš? To su gledali, znači šta si završio, uspeh? Da, oni to, kod njih je to razvijeno, oni to ukucaju, vide sve ko si, šta si. I jednostavno su rekli, prihvatili smo, počinje tad i tad. Ja sam došao sa tim predlogom i u početku, naravno, to je ta naša barijera koja, kažem, što mi imamo kao Srbi, da prvo kao borimo se protiv drugih, kažemo, oni nas mrze, mi smo bolji, oni su nas ovo, oni su nas ono, a onda dođemo tamo, pomislimo da su oni bolji od nas. Si to i ti ovdje? Pa, nisam pomislio da su bukvalno bolji, ali sam mislio da su oni 20 godina ispred nas u svemu.
I na prvom nekom primjeru, za malo, to me poljuljalo što sam ja napravio, napravio sam. Prvo dobili smo neki hotel sam radio, sjećam se. Hotel, pa sam to, dosta sam pažnje posvetio tome, da napravimo kao hotel, kao sa jednom aplikacijom, kao da se plati, biznis hotel, da, to je bio zadatak. Da se napravi neka inovacija o hotelu, ja sam napravio neki biznis hotel kao sa jednom aplikacijom, da, pošto postavljeni ljudi ne vole mnogo, kad su umorni da komuniciraju, znači da imaš svoj, dobiješ svoj kod, kada platiš, sa tim otvoriš vrata od hotela, da nikog ne može da uđe, otvoriš svoju sobu, mini bar, kad izađeš posle se čekiraš i kod se menja i ne može više niko drugi. I ja sam mislio da kad dođem, to kad budem rekao, oni će, svi će da polude, mislim to je bilo, mislim tada, sad već to postoji, kad sam ja išao, to je tek, ja sam mislio da će svi da polude, kažu, bravo, kad oni kažu, lepo je, ali vidim nema reakcije. Oni su dosta hladni kad nema reakcije. Kad nešto ne razumeju. Aha. Ili kad nešto im je ono, kod nas dosta više se emocije da. Vidi. Oni me gledaju, ja pričam i sada nema ni dani, ni aplauza, ni ok, i sam mi šapne. Jedan kaže, oni me tamo zvali Alex from Europe, kaže, Alex, kaže, to postoji već 10 godina kod nas. Takav hotel. a ja ga pravio kao inovaciju. I sad, pošto jako mi je bilo teško, imao sam čak tu nekog kolegu koji mi je sa engleskog prevodio na engleski. Jer oni jako komplikovan engleski, nekaj vrlo pričaju, taj business English i još neke fraze koje ja... I onda sam uporedo upisao taj New York Language Center. Rekao, ajde da vidim, ja uvek, znači to je taj naš srpski instinkt za preživljavanje, zbog čega sam ja zaljubljen u Srbiju, ja mnogo je volim. I onda sam opisao, ja sam uporedo čak upisao taj New York Language Center, konverzaciju, da sertifikujem prvo svoje to znanje engleskog, ali mi da, ja sam to njima rekao da kao sertifikujem svoje znanje, da imam ja to napismeno u Americi, u stvari je to bio meni, jer ja... Kao trening neki za jezik, jel? Pa da li... Šta je drugačije bilo na Harvardu? Pa oni jako pričaju komplikovano taj jezik, mislim, za mene komplikovano, za nas, za našeg, ko nije sa to govornog područja, kažem, ja nisam jedini bio iz govornog područja, bila stvar jedna iz Brazila, devojka, da, ali sa govorno područje, gde mi nije maternji jezik, sam jedino bio ja. Ja sam njima rekao da jedno certifikujem, znači stvari to bilo meni kao taj trening, da naučim te fraze, to su bile debate po 20 sati nedeljno. A da Harvard je bio jedan kolega koji mi je uvek sa, koji je bio Amerikanac tamo, sa engleskom mi prevodio na engleski, to je jako bilo interesantno, ja kažem šta se to kaže. I on mi kaže na engleskom, sva mi kaže prostije, kao što, mislim, govorimo većina nas, govori ovde engleski. I jako mi je bilo to, oduzimalo mnogo vremena, da idem taj Language Center, pa ovamo, odnosno ta neka, nemo kažem selidba, odnosno ta neka putovanja, nisam imao 5 minuta slobodnog vremena. Ali eto, tu se desi baš to da, pošto to smo bili, znači 20 sati, mesec dana sam to išao, tu 20 dana na tom language centru, 20 sati po nedelji, ta debata, da pričaš o čemu znaš, da vodiš debatu, znači kako ide koja nedelja, treba da napreduješ. Sad oni su dosta pričali te njihove teme o nekim svojim voditeljima tu, pa komentarisari, pa nekoga voli, kao sad kad bi mi pričali o nekim našim ličnostima iz Srbije, mogu da pričamo svi ko šta voli oni. Ja nikako ne mogu da se vežem za nešto da bi ja mogao da dominiram, da vidim da ja nešto kažem, da mogu da iskažem kakav sam i kakva je moja ličnost. I kreće onda, jedan se javio, neki Afroamerikanac koji je pomenuo Edisona i kaže kao, ne znam nešto, pričao da skratim, pričao je dosta i kaže pričao je, kao što je, na primjer, završao rečenicu, kao što je, na primjer, Tesla od Edisona ukrao neke stvari i oni počnu se smeju. A ti što se smeju, nismo ni znali, poslije pitao, nikada nisu čuli za Teslu. Meni je to bilo fascinantno, na Harvardu, pola njih znaju za Teslu, ali ne znaju šta je. Ne znaju šta je uradio. Znaju ko je Tesla, neko zna, neko ne zna, haos. Totalna konfuzija, ali meni kažemo, aha, šta mi imamo najveći, kao da mi se Tesla javi da mi kaže, pa imaš mene čoveče, ajde, zagrmi tamo.
I onda, kad sam krenuo u debatu o Tesli, mislim, dosta znam o njemu, kad sam još naučio od Nikole Lončara, koji je posle pozvao, i krenemo u debatu i ja, meni je bio svaki dan interesantan. Znači, kao da sam otvorio, ne znam, cijelu aveniju novu za nove reči engleskog jezika. I potpuno sam bio zanimljiv, pa sam onda imao objašnjava, rekao, ajde imamo, pa onda ja dođem ih prozivam, rekao, ajde imamo, ko zna, ko šta je naučio Tesla, recite jedan njegov, sad neko kaže šta je izmislio, pa nabraju. I sad je njima to zanimljivo, ti koji takođe uče engleski tamo, zanimljivo da ponavljaju te reči, kako se kaže sjelica, kako se kaže ovo, pa koja je razlika među Edisonove sjelice i Tesline. I sve dok ja to pričam, ja konstruišem sebi neku igru u glavi. Ti sori praviš projekat. Da, ja pravim projekat, nesvesno. E, to je ono što kod deca je najbitnije, da nesvesno uče. Znači, kroz igru se nesvesno uče. Oni ne znaju da uče, mnogo nauče. Ne znam koliko puta brže, sada ne nagađam, ali kažu do 7 puta brže se uči kroz igru. I oni kad, eto, kroz te naše proizvode, evo sad konkretno kroz ovaj, pominjamo Tesla, tu dobiješ pravo izbora. Da li ćeš da koristiš mobilne telefone, pošto imaš te QR kodove koji te vode na neke zadatke, ili ćeš da igraš bez toga. Ali jako je bitno, to je stalno pričam o tome, o tom pincetnom hvatu. To sam tada naučio. Taj pincetni hvat, to je ono sa 2 ili 3 prsta, opet simbolika, 3 prsta, znate. Ali opet, 2 ili 3 prsta kad se nešto uzima. Deca jako retko danas koriste taj pokret. A taj pokret, samo taj, mislim, svi znaju psiholozi, pedagozi, da je šaka glavni alat za razvoj sinapsi u mozgu. I taj pokret, kada vidite dete da koristi ovo? Znači, možda ako uzme olovku ovako, a da nešto uzima, koje mnogo više igrali sa bockalicama i tim stvarima. Sada manje. Koliko, pogledajte vaše dete, neko, znači, u toku dana, koliko puta nešto uzme ovako? Ne računam kada jede, nešto. Čak i to u Americi, svi jedu one hamburgere. Da. I oni, znači, prave svoj izbor, da li će da igraju bez pametnih uređaja ili sa pametnim uređajima. Prolaze sve što je Tesla prolazio kroz tu igru. Znači, sve što je Tesla prolazio kroz svoj život, oni prolaze, idu po naučnim skupovima, susreću se sa Teslinom golubicom, idu na Nijagarine vodopade, gde je sada bista. Znači, čitav njegov put zapravo si... Čitav njegov put. Biraju prvo svog avatara u obliku mladog naučnika, koji je, opet, to je dobra metoda izbora. Oni gledaju ko je sličan njima. Nema veze, on može da izabere, po tome vidite kako dete razmišlja, on može da izabere neko količina na viteza, na primjer. Mislim, ko je jak, nebitno, ili nešto. Vi po tome možda vidite kako bi on sebi volio da vidi. Znate, samo u tom izboru nekom. Mislim, ima 6 figurica, ali on, 8 u stvari figurica, 4 muzike, 4 ženske. Ali tu, i kada ti izabere tu figuricu, vi ga pitate kakav je taj tvoj junak, koga si izabrao ti? Jer vama je to običan lik, ali njemu znači mnogo detetu. Znači, on možda opiše prvo kako taj lik izgleda. Zašto si baš njega izabrao? Pa zato što je on takav, takav i takav. Aha, mi to ne znamo. I onda vidite šta bi dete volilo, onda ga pratite, ali ne pitate. I onda potpuno dete se otvara, kaže sve šta misli o sebi. I onda glavna stvar je da skuplja po celom svetu Tesline pronalaske, znači te Tesline pronalaske koje su bili značajne i Tesli, a i naravno u celom svetu dan danas, i šta sve ne bi bilo isto da nije bilo Nikole Tesle i šta sve ne bi radilo da nije Nikole Tesle. I kada skuplja, onda s tema memorije stavlja na tu neku Teslinu šemu koju svako dobije na početku igre i na kraju šta sklapa Teslin transformator. Glavni. Ko sklopi prvi Teslin transformator, pobednik igre. A bez Teslinog transformatora mnoga stvari ne bi radila i samim tim je pobednik. Šta je tu jako zanimljivo još u toj igri što se na svakih, to su u Americi jako dobro prihvatili, što kada se igra preko pametnih uređaja,
uzme se kartica na kojoj je taj kod, kada se klikne, znači nismo zahtevali namerno nijednu aplikaciju, ništa, nego bukvalno se uzme telefon i skenira se taj kod i automatski vodi na zadatak koji je i vizualizovan i rečima i slikom prikazan. Znači da aktiviramo sve malo i razmišljanje i mašta neka prvo ide, neka zvezda koja je inspirisala. Uvijek idemo to inspiracija, motivacija. Jer kao što je Stevo Božanić rekao, on je upravitelj Tesline fundacije u Srbiji, kaže, ako je demokratija bila 20. veka, reč motivacija, 21. veka je reč motivacija. Motivacija, da. Da, mi moramo motivišemo da deca razmišljaju. To zaključivanje, oni sami zaključe šta je dobro za njih, na koji način... Dobro, deo motivacije jeste, jel to sad, objasnio si igricu, jel to projekat koji si predstavio na HR, slično tako? Nije bio još dovršen, ali taj deo da. Kako su reagovali? Odlično. Na to? Prvo sam pitao kako možda ne zna neko ko je Tesla, pa onda je kao da. Pa ovaj, njima je prvo Tesla auto, znači većini. E, onda kad sam ja tu... Pa što većini, sad na Google kad staviš Tesla, izađe Tesla auto. Tako je, da. E, onda kad sam ja počeo da objašnjam i dobro sam to naučio, tu, šta je, znači isto onako, da sam ja počeo pričam od kada je Tesla se rodio, šta je uradio, niko bi ne bi slušao. Znači, tri ključne rečenice, kad se predstavljate, kad predstavljate svoju zemlju, kad predstavljate sebe, to je bitno, znači, za ovaj, ja sam bacio na Novaka Đokovića. Kad sam pričao tada, njima kad sam objašnjavao, a vidite kako Novak Đoković, pogledajte, rekao, Novak Đoković je podsjećao na Teslu. Rekao, možda, rekao, to su naši geni, mi smo Tesli narod, ako ne, rekao, koliko vas je, rekao da, mi je rekao da ne zna gde je Srbija, na početku sam došao ovde, oni, digli ruke, kažu, ja, rekao, aj samo, budite iskreni, samo, ko je rekao da nije znao, ko nije znao gde je Srbija, ko nije čuo da Srbiju od vas? Oni dignu svi tamo. To je bilo moje izlaganje. Sad, ja imam, on ima interakciju sa njima. On me slušaju. Dosta njih pričalo oko stvari. Ja kažem, bilo tamo naučnika, 100.000 puta pametnijih od mene, koji su pravili neke proračune, sve. Ali opet, ja sam njima bio zanimljiv tamo. Kroz Teslu, kroz celu tu svoje predstavljanje Srbije i svog. Oni kažu, ajde. Ja rekao, a ste čuli za Novaka Đokovića? Kažem, jesmo. Ja kažem, pa ako ne možete me zapamtiti kao Srbija, da me ne bi zvali Aleksandar iz Evrope, recite Tesli narod. Recite predstavnik Tesli naroda. Kako je tebe to motivisalo? To je bila neka prekretnica? Prekretnica i počeo sam da radim taj projekat sa celim svojim timom. Uradio sam to. Eto, usavršavanje na Harvardu je, eto i u tim godinama, ozbiljno već si imao i karijeru ovde, isto interakcija. Znači, to nije suvoparno učenje, znači, nema ničega. Isto ima faktički da podstiču ono što je u tebi. I opet ono što sad opet je vezano za decu, ono što je tvoj talent. Tako je, da. I to, znači, ja bukvalno se zabavljam dok radim. Znači, meni je inspiracija, svaki radni dan mi je... To je interesantno da bi se rekao, to je ta škola engleskog. Kako ti je zapravo došlo Tesla, pa kad si počeo da pričaš i u stvari napravljena strašna igra i projekat i svašta nešto što će dalje to da nosi i što će biti uspešno, kako bi ga sada definisao? Sada u poslovnom svetu kažu moramo imati plan. Jel to znači da plan zapravo bude ono što nam je došlo? Ne možeš da sedneš da napraviš plan. Koliko je uspešan, eto, tvoj neki plan bio što si sve rekao, Aleksandre, ajde da vidim što se da. Da, plan je samo deo uspeha. Sad ću da vam kažem kako bi posle, pozitivno posle, molim te, da kažem kako sad mi motivišemo decu u Srbiji da prave planove i da šta je, kako se taj trud u životu zamenjuje za uspeh. Znači, da je deco morate, mi nagrađujemo trud uvek ovde, i u Pertini, u centru, znači, trud se nagrađuje kod dece. I taj trud, kasnije se menja za život kakav neko želi da živi. Sad, kako je bilo to? Ja sam napravio tu igru i poslao sam na dosta adresa. Znači, tu tih nekih koji imaju veze sa Teslom, sa naukom, sa svim. I javlja se
To bilo je baš na svim vestima kada su objavili prvo američki mediji. Javlja se prvo, bilo je 3 ujutru je bilo kod nas. To ono kada je bilo, mislim, politički čas je bio tada, ono, kući, svi, kod kuće. I u 3 ujutru mi stiže, malo njih mi je odgovorilo, ja sam poslao, ovo je moj projekat, ja sam Aleksandar i to je to, ništa nisam više. Znači, predstavljam sebe u 3 reči, Aleksandar, ovo je moj novi projekat koji može da decu motiviše na uspeh, da znaju da neke prepreke mogu bude posljedica i da je Tesla nije baš se rodio na dvoru i postao najveći um i najveći naučnik celog sveta. I neki trailer sam napravio sa mojim timom, sa dizajnom, sa svima, sa asistentkinjom, kolegama koji smo pravili. Znači, ja sam odmah poslao koleginicu, rekao, ajde, idi u muzej, da nešto ne pogrešimo. Ja sam napisao ovo, ali da nešto ne pogrešimo. Jako mi je pomogao tim da nešto ne pogrešim. Jeste moje autorsko delo, ali bez njih isto ne bih uspio bez svoje porodice. Odmah dođem kući supruge, kažem kako, šta, zovem mamu, zovem tada. Svima pričam sve, da vidim kako će da reaguju. Onda uzmem, dam igru. Rekao, ajde, odigrajte vi sami, da ja izađem, jer ja sam subjektivan kad gledam to. I sad dođem, ja vratim se i kažem, oni kažu, pa ne razumemo ovo, rekao, šta? Kaže, pa šta ako stanem sad na ovo polje, šta sad da radim? I ja kažem, pa kako ne znaš, ideš ovamo, ideš u naučnu sobu i tamo uzmeš svoj pronalazak i demonstriraš na naučnom skupu koji se nalazi na ovoj strani table. Pa kaže, kako je to da znam? Ja rekao, aha. I onda napravimo i kaže pedagog, jedan što kod nas radi, kaže, ali da napravimo, neka bude tako malo da deca razmišljaju. Jer ako bude samo da ideš levo, desno, po nekim pravilima, opet upadamo u ono da im tele dirigujemo. I šta se dešava sledeće, znači, završavamo projekat, šaljem ga i i Nikola Lončar iz Filadelfije se javlja, kaže, Tesla naučna fundacija, kaže, Aleksandre, ovo je odlično. Da li možete da dođete na konferenciju, virtualno naravno tada bilo, da predstavite ovaj proizvod američkom edukativnom, tom, ja ih zovem, edukativna armija tih ljudi koje tamo ima. Vidim to neki spisak, oni su svi u edukaciji u američkom edukativnom sistemu, pa ta Ashley, koja je direktorka svih tih paradigma Tekoni Amerike, srednjih škola, koja je jako važna ličnost tamo, koju jako svi slušaju, njena reč mnogo vredi tamo, koja je posle shvatam zaljubljena u Teslinu priču, jer je Tesla izbačen iz američkog obrazovnog sistema. I ja ponovo, ne srpski inat, krećemo, ajde da vratimo Teslu. I ja to napišem to Nikoli Lončaru, on kaže, to mi treba. Ja s time bavim, ja to pokušam već godinama, na pragu sam da uspijem, treba mi... Evo je direktorka već i prihvatila, znači Teslini klubovi jesu u školama gde je ona direktorka. Sada da, a tada je meni bilo, ja sam opet krenuo s barijerom, kažem, ajde, ja sam pozvao sve moje, ajde, sednemo tu, imamo Zoom, taj, dolaze Amerikanci, pričam o ovome, da imamo šta će biti. Vodeći se opet onim prethodnim iskustvom, te prepreke koje sam imao tada u... da objasnim ko je Tesla, sad sam mi navela, znam da ne napravim, da ne padem na istom ispitu, da nemam isto grešku kada objašnjam. Krenem ja polako da objašnjam. Međutim, ti ljudi koji su bili tamo ne znaju dosta o Tesli. Mnogo je lakše pričati, ali opet sam ja objašnjavao kako da bi, kada objave njihove vesti, kad su objavile posle, kažu, da, kao, ovo je za zlatnu medalju, ja... I dobio si zlatnu medalju, da je Tesla naučna fundacija. I objavili prvo američki neki mediji, pa onda su objavili naši srpski svi mediji. Radi sa Harvardom inače, je li to postoji kada izađeš od tamo, na primjer, i sada nešto novo kad bi radio, bi te kontaktirao da predstavi? Ja sam tu ekipu ovu sada poslao, sam baš taj proizvod kada je bilo i oni su svi se založili da pomognu. Znači, odmah su šerovali gde mogu, šta sad, baš imamo pogledamo sada za taj Harvard shop. Taj Harvard shop je baš na Harvardu i jako im dopala im se ideja oko tog proizvoda. To bi, znači, samo treba da im koja je procedura sada. Sada se mnogo sad teško, tamo Harvard ne radi već od početka. To se menja. A kako bi je to motivisao što se tiče i eto, to visokog obrazovanja za mlade? Ti se znaš i, koliko znam, gospođu koja i
i zadužen eto za Balkan što se tiče obrazovanja, za vezu sa Amerikom i tako dobro. Da, ja sam u konekciji sa... Kako bih motivisala, eto, ti nisi otišao baš apsolutno siguran u sebe u tom momentu kada odlaziš u takvu jaku instituciju? Pa ne, moraš da imaš ideju zašto ideš. Znači, svi moraju da znaju, ja to uvek kažem, sad pričao sam kad smo bili smo zajedno na Teslinom danu u Leskovcu, kada je bio Teslin rođendan. Ja treba budem u Filadelfiji, to je... tog dana, to je bilo 10. jula. Ali sam došao za Beograd, bo sam ovde obaveze. I na kraju, eto, tu je Marko Lopušina rekao, koji je u predsjedništvu Fondacije Srbija, da idemo tamo, da u Leskovcu održimo taj Teslin dan, jer oni imaju Teslin toranj, divan grad, znači stvarno toliko energije, toliko svega, videla si. Kako su ono dočekali stvarno. Da, ono, ali pazi što je nezamljivije, koliko su nas stvarno dočekali tako. Dobro, tako su nas dočekali, opet kažem ja barijera, Nikola Lončar mi kaže, idemo u američke te škole da prezentuješ ti svoju igru. Sad ću ti reći ono malo što si rekla, kako se obrće situacija kada ja, ovi ne znaju ko je Tesla, onda ja ne znam sada pričam, pa dobijem motivaciju i onda svi počnu pričaju o Tesli, pa im ja pominjem nova. Niste znali gde je Srbija, sad znate gde je Srbija, pa Tesli narod, Novak Đoković, sve. I krećemo, dolazimo od toga, dolazimo, ono obezbeđenje, to su neke škole čuvane, baš jako. Ulazimo tu, kapije, jedna, druga, treća, prolazimo. I tu je sad neki, umeđu vremenu, kažem kako se okreće, koliko sam ja pokušao da dođem do njih uopšte, da se neko javi, da neko čuje za mene, za moju zemlju, za moju kompaniju, za sve, za moj proizvod. Sad tu mladi pisac, neki Elis Oswald, zove Nikolu Lončara, kako je on, inspirisan svim tim pričama o Tesli, reši da napiše knjigu o Tesli. I on je Amerikanac. Posle sam ja pričao sa njim, on kaže isto njegovo društvo, nije čulo da Srbije, on sad objašnjava. Da je on sad došlo do tog trenutka da on mene zove. On mene zove, ovde kaže Nikola zove Aleksandar, on je koordinator projekata, to sam među vremenom postao, koordinator projekata za Ameriku, Srbiju i Evropu, što se tiče Tesla Science Foundation Amerika. I on mene zove kako da mu pomognem da taj proizvod, da njegovu knjigu o Tesli vide svi i šta da mu ispravim. Ja sam mu ispravio dosta stvari, neke stvari koje ja ne mogu da prihvatim. Sam rekao ne možeš tako, moraš ovako i onda obrće se sada Amerikanac, hoće da zna više o Srbiji o Tesli, ja dođu. To je jako zanimljivo bilo. Dolazim u tu, sad ja kažem, a pre toga nisam znao nigde idem, znači ta Ashley Redford koja je ta, što sam rekao da je u edukativnom sistemu Amerika je jako bitna, delovala jako hladno preko Zuma, znači uvek je delovala tačno da kad se kaže šta se misli, moraš tačno da odmeriš stvari koje si rekao, nema tu neke improvizacije. Znači, ako sat vremena traje Zoom, sat vremena nema kod nas, mi smo ono, skloni da, kako je Zoom sat vremena, prođe 5 sati, mi se ispričamo prvo sve. Kod nje tačno počinjemo temu, reci Aleksandar, ja kažem, ona bez reakcije, to je bilo iz Beograda, bez reakcije, kažem u svemu tome, moj projekat, moje ovo, ok, sledeći, ja rekao, ja sad idem kod nje, rekao, ali tu je ovaj pisac, Elis Oswald, Amerikanac, mislim, on je, ne znam koliko godina, ali stoto američko koleno, ne znam baš, je rekao, ajde, on će priča o svojoj knjizi, pa ću ja se provučiti, nekako, ipak dolaze svi direktori svih tih škola i ona kao predsednik svega toga. Nikola Lončar, tu rekao, kaže Nikola, ne brini se, kaže, vidjet ćeš ti će vam bude zanimljiviji nego oni. Ja kažem, znam, ali znaš kako, oni gledaju u Srbiju. Kažem, a ko, kako? Kaže, sad ćeš da vidiš. Ja dolazim, videla si kako su nas dočekali u Leskovcu, koliko su bili oni zadovoljni i mi njima i oni nama i koliko su nam pružili pažnje. Identično, toliko su nam pružili ovi pažnje, su meni pružili pažnje o vama. Čak i meni je jedan trenutku bilo glupo koliko je on bio manje zanimljiv, zašto je on njihov. On će možda biti zanimljiv ovde kad dođe, nama će biti drago da neki Amerikanac zavolao srpsku istoriju, on sad i o tome uči, o srpskoj istoriji, o Tesli, zbog čega, i voli srpski narod, kako sam pričao sa svima nama. Ali tamo sam toliko bio zanimljiv da su oni oduševljeni bili. Sad ja dolazim sa projektom iz Srbije,
i osvajam tamo njih. Meni je to bilo fascinantno. To je kao ono što sam pričao sad u Leskovcu, da je meni mnogo interesantna priča, ja sam malo da dogradio, to je neka francuska poslovica, francuska priča. Basna francuska koja je ona francuska pevačica pričala baš kod nas kad je bilo u Srbiji. Zaz. Da kaže da je kao gorela šuma. Gorela je šuma i sada sve životinje počnu se svađaju između sebe. Vuk kaže lisici, ti si kriva što gori šuma, zato što si lukava. Šuma i dalje gori. Lisica kaže, ne Vuče, vi ste stalno u čoporu i ne pazite, zbog vas gori šuma. Ova kaže, zečevi, kao mi smo mali, mi nismo mogli zapalimo šumu, vi ste medvedi zapalili. Šuma i dalje gori, sve gori, gori, gori. I jedan kolibri, koji je tu najmanji, ode, uzme jednu kapljicu vode, baci na jedan cvet i ugasi, kaže, e, toliko od mene. Kaže, ja sam nešto uradio, a vi? E, tako je paralela cijela svijeta, evo, mi kao Srbija... Ti misli baš sve, u stvari, ovo što ćemo pričati. Tako je, pa mi kao Srbije, kažem, mali smo, ovi nas ne primećuje nas ovo, ne primećuje, i kao pojedinac, da, kao Srbije, da, volim to kao Srbije, mi smo mala zemlja, ne znaju ko smo, ali možemo, budemo baš kod taj kolibri da uradimo nešto, da nas vide, a ne samo da idemo, ovi nas ne vole, ovi nas ne vole, kad ti pričaš, niko ne želi da se druži sa gubitnicima, niko ne želi da bude u tom gubitničkom timu, što jedan, isto psiholog govorio, kaže, šta vredi ako, na primjer, neke naših fudbalera da 4 gola, a Srbija izgubi sa 6-4. Znači, u gubitničkom je timu, jako je on kao pojedinac je pokazao, znači mora se motiviše ceo tim. Mora ceo tim da bude jednak. Znači, mi moramo svi da budemo zajedno u Srbiji. Moramo shvatiti da smo prvo srećni što smo rođeni u Srbiji, a ne da kažemo, što sam rođen u Srbiji? Pa, budi srećan, rođen u Srbiji, imaš te gene velikih naučnika, velikih ljudi. Pazite, u sportovima, koliko nas je malo, pa evo, osvojimo nešto. Evo, sad na Olimpijskim igrama, koliko smo medalje osvojili, a koliko nas je malo. Jako je to zanimljivo da se motiviše taj ceo... Znači, motivacija to ti je reč na kojoj ili zapravo, da kažemo, osjećaj i akcija koju trebamo raditi. Tako je, imam. A zanima me, reci mi, reci nam, to mi je jako interesantno za kraj, motivacija ili odnos, možda u poslovanju, to je zapravo u životu, mjeseca i sunca. Aha, moja metoda, nešto, čitala si to. Da. To je najbolja metoda, to su metode koje obuhvataju više stvari. Da. To sam ja prvo primenio u mikrookruženju, znači svom, u svojoj kompaniji, jer baš da, pre svega, znači mi je jako, ja sam motivisan bio kada vidim da je Amerika na korak da se implementira u ceo obrazovni sistem Amerike, ova moja društvena igra kao nastavno sredstvo. Naravno i Srbija, kada krene sa tim i kada bude to nešto, meni će to biti, bit ću jako, jako ponosan na sve. Znači, ja nikad, jer ponos i kod mene ne postoji ta neka gordost ili neka ponos. Znači, ne da, evo i sad kad neko objašnjava da nije ponosan, to može bude neka gordost da se hvališ. Ali ne, ja samo kažem da što ideš gore, što više uspeš, treba da znaš da si to zaslužio zbog nečega ili da trebaš da opravdaš nešto. Znači, kaže, najveći lider je najponizniji, ali to ne znači u tom smislu da ti budeš ponizan pred nekim ko te vređa. Naravno, ja ću da odbranim svoju porodicu, svoju zemlju, gola ruka ko treba. Ali ponizan u poslovnom svetu treba da bude, znači, da prihvateš svoj tim. Mi smo svi zajedno. Znači, ja sam i posle svojih studija pomagao svojim kolegama u magazinu da pakuje paketići. Znači, kao lider, ja ni sigurno ne mogu da ponesem više nego što oni mogu, momci koji su obučeni za to. Ali, eto, znači, deo sam tima bio. I baš ta metoda što si rekla je jako zanimljiva i za nas, za Srbiju. To je same metode, sunce, mesec metoda koju sam ja pronašao, kako kaže, proizveo. I sada, to je
znamo šta je mesec, mesec je jako lep, prvo kao romantičan, da kažu, lepo izgleda, kada je ljudi dosta fotografija oko meseca, znači u centru pažnje je mesec, kada je noć, zvezde je mesec, i on je jako moćna planeta. Znači, mesec je jako moćna planeta, on može da digne plimu, oseku, kod ljudi zaziva ludilo, šta već, ne mogu spavaju ljudi zbog meseca. Ali, mesec bez sunca bi bila obična hladna planeta, prekrivena kamenjem i prašinom. Ono, tek od tog kamenja i te prašine mesec ne sija. On nije nebesko telo koje sija, ali on je refleksija od sunca. I njegova punoća sjaja zavisi od sunca. E tako i u poslu, i u Srbiji, i u svemu. Imamo ljude koji su karizmatični, koji su dobri govornici. I oni dosta dobro pričaju, oni su kao to sunce. Oni sijaju, pričaju, motivišu ljude. Ali ima mnogo ljudi, kao i u tim vrtićima, što sam rekao, to dete možda matematiku i srpski ne govori, neće, svako moja čerka, neće da peva. Ja garantujem da ona je među najboljim... Pa sluhali još, nije pustila to. Neće, da. Nije se slobodila, ima tremu, kaže. E, ti koji imaju tremu, treba, to su mesec po meni, ljudi. Znači, oni su moćni, znaju nešto. Znači, ona ako pusti glas, ona će da kažu, hajde u muzičku školu, 100%. Ali ona, na primjer, sada čuti, priča sve, ali ne ističe se, ne želi još. I sad treba neko iz tima koji ima da na nju utiče, kao sunce, da je tu svetlost, da ona krene. Da krene da razbije tu tremu. I mi, kao Srbija, to kaže, znači, ne treba da idemo sa barijerom nigde, znači, da treba da znamo da smo jako inteligentna nacija, da smo jako sposobna nacija, da ćemo se brže snaći od bilo koga ko nije proživio sve što smo mi proživjeli. I da to bude neki postrek i da svaku ideju, eto i ja kao koordinator tog projekata u Tesla fundaciji i u Centru za zdravlje razvoj djece mogu da kažem slobodno, ako imate neke, ali nemojte da imate samo ideje. Kad imate ideje, pokušajte, znači, mnogo ideja. Kažu da preko milijardu dobrih ideja ima koje nikad nisu ostvarene. Probajte, stavite na papir i podelite to sa nama da vidimo da imamo kako će biti. Da imamo kako će ljudi da reaguju na to. Kad reaguju, dobit ćete značajnije. Mi, na primjer, dosta motivišemo tu decu da razmišljaju o trudu. Na primjer, evo sada, imali smo te likove konkurse. Sada smo sa Nemačkom, Playmobil, to je neki brend koji zastupamo, oni se dosta bave razvojem zdrave dečije mašte. Imaju jako dobar edukativni tim psihologa i pedagoga. Organizujemo sad po svim vrtićima, vrtićkim grupama, organizujemo taj neki konkurs, znači treba im samo ta jedna, treba im Playmobil neki set koji je, izaberu temu vitezovi, i onda sami nadograđuju, sami svojom maštom cela grupa nadograđuje taj rad. I te svoje radove fotografišu, napišu imena koja je učestvovao u timskom radu te grupe i šalju na adresu Centra za zdrav razvoj dece. Šalju na adresu Centra za zdrav razvoj dece, Pertini, i metodom slučajnog izbora vadimo jedno dete. Iz tog spiska. I to dete osvaja celu, i to dete koje bude izvučeno, osvaja putovanje u Zindorf, u Nemačkoj, u Playmobil Fun Park, spavanje u dvorcu, to je, znači, Fun Park nije kao Disneyland, nego je napravljeno, znači, primjer, ima dosta edukativno napravljeno, imate kao, uđete na brod, pa onda idete tim brodom do nekog mesta, veslate da dođete da uzmete blago, pa to blago menjate za svoj trud, za neke stvari. To je jako bitno da se nagrađuje trud, ovde nije, i šta se tu dešava? I to dete koje ima 4-5 godine, koje je u svom vrtiću, ono je osvojilo nagradu, znači, put u Nemačku, za cijelu svoju porodicu, znači svog brata, sestru, mamu, tatu, vaspitačicu, sve ih vodi svojim trudom.
I onda kad dođe u nekom trenutku u životu, bit će mnogo sigurnije, kada dođe do neke važne odluke u životu, da li ja mogu na ovaj fakultet, da li ja mogu ovaj posao, da li će ima mogu, jer ja sam sa svoje 4-5 godina osvojio putovanje za cijelu svoju porodicu i zbog mene su u Nemačkoj dočekali moje roditelje i rekli dobar dan gospodine, jeste vi roditelji od ovog deteta koji je osvojilo to. I onda automatski dobiju tu sigurnost. Mi smo jako inteligentni, nismo, ali nemamo tu sigurnost. Kad imaju deca tu sigurnost, treba im ulivati tu sigurnost, oni su mnogo uspešniji u životu. I taj konkurs traje i dalje i vrti. Kako ih bodriti onda kad su neuspesi? Da li misliš, eto ti sada sa svojim godinama, da trud se nagrađuje svaki? Tako je. Da li misliš da ipak postoji vreme? Znači da nekada nije u momentu kada mi očekujemo to, nego malo kasnije. Taj period je zapravo najteže motivisati ljudi. Ti kažeš, Amerika je sad ovo što će da bude u američkim školima, to ti je najveći motiv. A pre toga, u nekim momentima nesigurnosti... Pa sad ne znam da kažem za sebe kako sam, ali evo, ja znam kako mogu... Kako kad neki problem je, kad je nesigurno dete... I kod moje dece, kad supruga moja prepozna koja je nesigurnost kod sina, ja dosta njim pričam, kroz treće lice mu to najviše objašnjam, znači, kroz primer neki, kroz neko. Znači, čak imam nekog lika koji sam ja improvizovao kroz neku priču i to sve što on proživi, što kaže mami, ja posle to njemu ispričam kako je taj prošao i kako on to rešio. To su sve te metode koje mi u Pertini upotrebljamo, znači to možete baš vidjeti na tom sajtu našem, šta mi sve, to su te metode koje me iz ove perspektive bude smešta. Prvo kaže, neću ti idemo vrtići zbog toga i toga. Ja kažem, u pravo si, tako je, na primjer i Miša uradio. On kaže, ko je Miša, samo ja objašnjam, to je jedan moj drugar koji je tako isto. Ja kažem, isto on je imao sestru, Mašu. I on je radio tako, tako i tako. Pa tako sam i ja. Ja kažem, pa da, ali on je... Ali ne znam da si ti imao ovaj problem. Onda kažem, isto što sam saznao. Kaže, jesam i ja sam imao taj. I onda mi ispriča sve. Ja kažem, ali on je rešio tako i onda je na kraju rekao, uradit ću tako i tako. I skroz se rastereti. Posle je bio jako srećen i jedva čekao da ide ponovo vrtić. I nikada više nije o tome razmišljao. On se probudi ujutru i reši problem. I sad, ne kaže on, ne zbog toga, on kaže da je on sam to rešio. Mi pustimo da on sam zaključi, ja mu ostavim prostor da on sam zaključi. Nikada mu ja ne bih rekao, eto vidiš, dobro si me poslušao. Ne, za neke stvari naravno treba da slušaju, mora se naučiti, ako nemaš poslušnost, nemaš ništa u životu. Ali moraju da znaju da su oni nešto sami rešili, mnogo dobiju tu sigurnost, ako sami rešili, ako im sve mi rešavamo, sve se mešamo, mi se mnogo neke zaštitnički evo sam... Ali to je ta i zona komfora što smo rekli, da mi roditelji zapravo želimo da im taj neki period prođe lako, ali... Pa evo, pa jeste, evo sam vrtiću, dosta roditelja se bunilo, kaže nema, pošto je rekla direktorka, nema sad spavanje popodne u vrtiću. Pre supruga, ja kažem, okej, super, odlično. Ovi drugi se, mislim, ispravno, verovatno, imaju i razloga, ne kažem da sam da je moja ispravo, ali ja kažem kako ja gledam, možda ja nisam pravo, ali kažem, ne spava u vrtiću sada, pa ne mora spavati, neće da spavanje u školi. Da. Ovi neki kažu, ne znam, kao... Znači time ih učite da se prilagođavaju situaciji. Prilagođavaju, naravno, pa neće da jede kavijar u školi. Da. Znači ješće krofni, ja zato volim taj vrtić koji ide, oni kažu, ajde, za užinu su krofne, nema ništa, znači krofne stare, nešto što su bake pravile. Ti znači, onda ne slažeš sa ovim novim metodama koji jačaju individualizam, ja pa ja, kako se ja osjećam, šta ja želim, to... Ne, to ide samo od sebe, to veštački ne može. Znači, kada kaže ove, kada prepoznate neke ljude koji se ponašaju nekako... A čovjek može sam? Pa kad kažu, ovo je veštačka gospoda, znači kad kažu, čula si izraz 100%, kad kažu, taj... To je to, kad neko veštački hoće da bude ja pa ja. I taj brzo, čao, brzo ja i nema više, samo i dalje priča samo o sebi. Ja imam tu, eto to mogu da kažem kako je
šta smo radili kad su kod mene bili u firmi, to je bilo to sam imao u Kravom plazi, smo baš radili za celu firmu sam radio taj trening kao neki. Vidio sam da se dešava nešto, jedi viču ja sam, ovi drugi se ne vidovi, kažu ja više radim, ovi kažu iz sektora malo prodaje, nas niko ne primećuje. No, odlično, to je problem tima. Da, iz proizvodnje kažu mi najviše, ali ne možemo zbog ovoga, i ja ih dovedem u Kravom plazu. Kaže, hoćete ovu, rekao, samo da zatvorite prozore, sve, kažu, kao je, onda šta mi zatvora prozore. Rekao, ništa, kažu, rekao, uzmite mobilne telefone, spremite deo mi je svetlo na mobilnim telefonima ovo, lampica ova na telefonu. Rekao, pre nego što počnem, ugasi svetlo. Paf, znaš, ugasi se, mrkli mrak, ne vidi se niko. Rekao, sad čujete moj glas, ali se ne vidimo. E, ovako je, ovako se mi vidimo, ovako nas vide drugi kada mi nismo tim. Ovako nas vide kada mi nismo tim. Znači, u potpuno smo mraku. Ovo je medijski mrak, što bi rekli. Niko nas ne vidi, jer se mi ne slažemo. Ajde sad rekao, kad budem prozivao sektor, neka upali lampu. I neka bude deo svetlosti ovoga. I kada upali lampu, ostali koji nisu upalili lampu, neka aplaudiraju. Pa reći vam zašto. Ne kažu, ajde, što vas ta priča. Mrkli mrak, već ja polako malim držim da ostaje mrak. Opet simbol Tesla, mislim, i svetlost. Ja dok pričam namjerno, malo sam sačekao da budu da se ostaje na dve sekunde da je u mraku ne bi ni primetili. Već se privikli na mrak, kažem ja, eto, mi možemo i ovako da funkcionišemo, ali ko nas vidi? Niko. Šta ćemo mi da prodamo? Ako mi sami sebi ne verujemo, ako smo mraku, ali gde je mala prodaja, negdje ruke, njih 120 došli. Ste digli ruke? Pa ne znam, ste sigurni da ste digli ruke? Ja ne znam. Ajmo sada, rekao, stigao je novi proizvod dobili smo novi brand, proizveli smo ga. Prvo, nabavka, ajmo, pali nabavka sad, tak, pali se tamo, ko gde je seo sa nekim da priča, pali se pomalo. Rekao, ali nije dovoljno, opet se ne vidimo, nije dovoljna nabavka. Mora taj proizvod da se izdizajnira, pre nego što igra nabavku. Ajmo dizajn, pali svetla, pam, polako sveće svetljava. Evo, mi iz borda moramo da budemo informisani o svemu. Upalim ja svetlo. Ajde da vidimo gde stiže ta roba, neko tu robu mora da prihvati. Kad stigne tim brodom iz inostranstva ili kad ih proizvedemo i kad stigne iz naše fabrike. Znači, ajmo koji radi u fabrici, ajmo svi koji ste iz magazina, pali svetlo, bam. Ajde mala prodaja, kada idemo Beograd, ajmo Leskovac, ajmo, znači svi koji, prolazi na svaki grad, kako pale svetla, naravno kad je bio Beograd, tu ima najviše zaposlenih, kad se upalilo, svi se vidimo, znači svi su palili ove lampe, znači, rekao, sad se svi vidimo. I dok ste aplaudirali svako, znači, do sada ste aplaudirali samo mi sami sebe, sada nemamo razloga. Mi sad vidimo, sad aplaudira nam ovaj, vidite ovaj tonac gore, on je s Kravom plaze, vidite kako se smeje. Rekao, on je zadovoljan sada. Zadovoljan je jer je čuo, vidio nešto interesantno. Vidio ovaj moj trening prodaje koji je interesantan, ovaj moj projekat, kako se to kaže. I sada, kao i da su ono svi videli kako smo tim, kako se sad svi smejemo, svi su nasmejeni bili kad se palilo. Znači, prvo su bili svi jednako čekali sada da počne trening. Posle toga je bilo interesantno, to i svako mi ide osmeh na lice. Rekao je, sad smo tim. Sada svi kažu, koji gleda sa strane, kaže, vidi kako ovo dobro tim. Naravno, uvek ne bude uvek sve, da bude svako zadovoljen, ali dešava se. Samo eto, znači, to je moja poruka neka za kraj. Motivišite se, nemojte da se hvalite bez razloga, samo to dođe. Znači, kad počnu da vas hvale ljudi, izdržite to, teško je, kao što je i Vladika Nikolaj i Patrijarh Pavle govorio i su ljudi koji su mnogo stvari uradili u životu. I mislim, kad vidite vi našu crkvu u Njujorku u Petoj aveniji, što tada Vladika Nikolaj dobio, mislim, to su stvarno, to je najlepša avenija, najlepša građevina. To je fenomenalno. Znači, da se neko trudio. Dosta sada se i toga uradilo, evo sad baš ja, kada je bila velika stvar, da to nekako da ne zaboravimo da kažemo da su dve stvari velike urađene, cijela ta ekipa koju sad da poznajem, izborili su se za dan
Meni Nikola kaže, reci, izborili smo se, ali ovaj, ja kaj... Ti izborili su se, da, pa da izborili smo se. Da bude dan, dan, da se vidio dan slavi u Čikagu, tamo je naših dosta. I šta je on, sad, na Tesli rođen u Filadelfiji se vijorila srpska da. Zastava, to si videla. Znači, srpska zastava, znači, a to je mesto, ja sam sad bio baš 15. juna sam došao, se vratio, ovaj, to je mesto gde se Amerika pravila, njima je to simbol, to mesto gde je baš bilo, gde je Amerika se stvarala. Tu retko ko može da napravi neki događaj. I on se, znači, izborila fondacija i Nikola Rođe, borili su da to bude baš, znači, dva dana je bila, i dan pre i dan posle, priča se o Tesli, o Srbiji, vjerovala se srpska zastava. To je velika, velika stvar što se desilo. I, znači... Ponosan si zbog toga, to su velike stvari koje si doživeo. Šta dalje? Sad čekamo, eto, ulazak tih Teslinih klubova, u stvari dobro, to je ušlo, ali da zaživi ovaj dobri u Americi, a ja se nadam i u Srbiji. Pa da će to biti u okviru, da, u Srbiji bih najviše volao, zato što ovaj, Amerika će da prihvati, ali meni sviđa stvarno njihov sistem i ta sad, to pronalaženje, ko je talentovan, zašto, i kada sam ja pokazao šta znam, koliko je bila srdačna ta Ashley kada sam otišao tamo, što sam rekao, bila hladna. Kada sam otišao tamo, ta Ashley Redfano, ona je bila oduševljena. Kaže, ja sam oduševljena celom pričom, celim tvojim likom, celim tvojim svetim stvaranjem. Ja nemam emociju prema njihovom narodu kao što imam prema svom. I ne bih voleo da bude se tamo više prihvaćeno nego ovde. Trebalo bi da se više slavi Teslin dan, neki da se odredi Teslin dan koji će se slaviti, možda bude to za rođendan. Ja sam čak imao neki predlog da se 5 minuta pred rođendan Teslin, kada je rođen među 9. i 10. jula, da se ugasi sva svetla. On je rođen među 9. i 10. jula, da se ugasi sva svetla, da bude mrak, i da se onda upale svetla kada je rođen. Da se vidi značaj što ne bi bilo bez njega, ali dobro, to sada ide, to i ne mora. Ali dosta toga se promenilo, sad došla baš na tom danu u Filadelfiji, ambasada je bila naša, srpska, učestvuju zajedno svi. I kada sam se vraćao, to je bilo jako zanimljivo, da kažem koliko se, mislim da mi i u njihovim očima se nekako pomeramo ka napred. Ne znam zbog čega, nešto se dešava što sada smo... Drugačije. Dolazi naših 5 minuta nekako, polavno, kako ne znam, ali... Mislim, evo, prost primjer, ali... Baš moj drugar, on vozi Uber, tamo uvek me dočeka kad dođem i... Goran je, kaže, uvek dođe po mene na aerodrom i vrati me i kaže... Da pamtiš, kaže, u Njujorku ovde... Gate 4, ti je naš, Gate 4 ti je kao naša kapija gde smo mi te zemlje neke. Kako da znaš kao gde je, ako te ja nekad ne vozim, uvek me ono vozi, nego tako kaže. Uvek je to ono antiterorističko vozilo, ono veliko oklopno, stoji. Nema nikog unutra, ali stoji čisto da plaše. Da, svaki slučaj. I ja dolazim, znači ja sam krenuo 15. maja, tada je bilo, došao sam na taj Gate 4, a vraćam se 15. juna, dolazi mi na taj i kaže on, kaže ostaje mi tu, ja se pozdravim, dolazim, ono su oni, dosta tih naroda ko ono, s turbanima, onim tamo sve, ja kažem, gde je ovde Air Srbija, ne mogu da nađem, kaže, oni tamo, ja mi kaže. Znači, nismo više na to. Ja čekam, da, kaže, ovde je bila do juče, kaže, ja rekao, pa gde je sada? I kaže, pre par dana smo prešli na Gate 1 i to se ide vozom, to što nije bilo za njihovim tim avio vozom, Airbus. I mnogo mi je bilo drago. To je mnogo, mislim, to je, nije da neki veliki uspeh. To su zaista promene. Da, meni to nekako značilo psihološki, nekako stvarno napredovali smo za tri kapije. Ja tako volim da gledam to. Ako bi išao samo ko nas ne voli, šta smo ovo, šta ne, šta ne, ne možemo, ostajemo u tome, ostajemo u svojoj toj nekoj čaori i to je kraj. Aleksandre, hvala ti. Hvala. Bio je ovo Vlaživot.